Zašto je nekad bila trpezarija? Praktično, djeca su imala radnu sobu, salonu i trpezariju. Znamo tu da se ulazilo, pa je levo bilo. Tako da ovaj prostor sada nije sređeno, pa onda se stiče utisak da, da može... Ne, ali šta će biti ovdje? Tu jeste trpezarija za djecu. A, dobro, dobro, dobro. Odlično. Ovo su učionice, kabineti, kako ih zovete? Ovdje je radna soba. E, tu će se menjati, znači, stolarija i proširivat će se radna soba. A, znači, bravo. Dakle, pa da, evo ovo, tu je kao terasa neka, međutim... Da, to se zaista... Nije funkcija, možda u to vreme neko mislio da će to biti interesantno. Znači, vi ovo gurate naprijed. Da, tu se širi radna soba i praktično imat ćemo, dobit ćemo na površini. Bravo, to. I naravno, sve su ove ruke, ove brazilijere i to se bude onako lepo odrađeno. Odlično, to je zajedno. To je zajedno, to je spavaona, ovdje deca... Srednja grupa. Piše ovdje, navratimo srednja grupa. Idemo dalje. Ovo sve ostaje. Oni imaju, dakle, svoj radni prostor, imaju spavaona, imaju trpezariju. Da. Znači, sve ono što im treba, tu je i funkcionalno. Idemo ovdje. U tom principu su uglavnom radni. Evo vidite, kolovi su... Baš su kolovi veliki, dobri. Jesu prostorni. Da, da. Mada, da vam kažem, pošto je sada po novim osnovama programa, mi itekako moramo te zajedničke prostore unutrašnje, da uređujemo u skladu s osnovama programa i da imamo različite prostorne celine. Kolovi su i mesto gdje sada po novom programu praktično deca se igraju, uče i strane. Dobro, odlično. Tako da kada to bude uređeno... Dobro, valjda će dole pod da bude drugačije. To mi izgleda tako? Da. Pod će biti drugačiji, sigurno. Funkcionalno. Jer deca... Za sada planirali smo kasnije promenu podala, to nije trenutno. A ovaj prostor šta? Tu se menja stolarija. Inače, ovaj prostor, tu stoje neki rekviziti koji se koriste, ono malo pre što sam rekla. To, da se koriste funkcionalno. Jeste, jeste. Ovdje? Isto, u istom principu kao i prethodna. Samo da pogledam. Da, to je sve, to je spavaona i... Jeste, po istom principu. Trpezarija, ovdje je njihova trpezarija. Aha, tu je. Znači, sad samo je sve prazno. To je... Ja se sjećam, to je negdje bila kuhinja. Je li tako? Da. Tamo na ulazu, da. A ovo je sala. Ovdje je sala. Eto je. Sala, tu su... Je li bilo prostora da sala dobije malo više, još neki metar? Pa, to je tako. Da. Projekta je ono teško. Ali, mislim, ova sala je sasvim... E se koristi ovo maksimalno? Pa da vam kažem, sala se koristi i tekako, međutim, u posljednjih godina smo koristili salu često i kao radnu sobu, kada smo imali veliki biznis. Aha. Da, ja sećam tu. Unosili smo stolove i stolice, ali, mislim, zahvalno je imati salu. Eko patrola Ježić. Deca, što izmisli. Dobro, tu je... Pa deca samo učestvuju u nazivu svojih grupa. Odlično, to je dobro. Ovdje je... Dobro, to je... Da. Za pauzu neka, za doručak i za pomoćne radnike. A šta je ovo strogo zabranjeno? Pa to je kuhinja. Kuhinja je zabranjeno. Da. Da im se ne mešaju posle. Jesu zadovoljni opremom? Ne smiju da... Naravno. Niko da ulaze u kuhinju. Jesu zadovoljni opremom sve im što... Pa jesmo, što se opreme tiče, mi smo zaista dobro opremljeni. Mi čak imamo i neke još uvek mašine koje nismo, koje treba tek da ih stavimo u funkciju i neke nove, evo, neraspakovane, zato što na rebalansu imamo mi gore još jednu širu kuhinju. Ovdje se samo dovozi iz centralne kuhinje hrana. Tu se sada ne sprema. Centralna kuhinja je... U vrtiću Lane. Da, vidio sam ona novi objekt. U vrtiću Lane, tako da je prostor sasvim dovoljan, imamo i gore prostor za kuhinju.